krećemo na još jedno putovanje kroz nepredvidivi svet nauke. U novoj epizodi serijala Panta pita bavit ćemo se vakcinama. Pitanje za neustrašivog Todora glasi: šta su to vakcine bazirane na informacionoj RNK? Vakcine pomažu našem organizmu da proizvede imunski odgovor protiv određenog patogena. Vakcine ove instrukcije našem organizmu dostavljaju na različite načine, bilo da se radi o oslabljenim mikroorganizmima, umrtvljenim ili fragmentisanim mikroorganizmima, ali i o informacionim RNK molekulima koji će poslužiti kao instrukcije našim ćelijama za odbranu organizma. Dakle, vakcine imaju za cilj da proizvedu imunski odgovor i na taj način nas zaštite, ali bez da izazivaju ozbiljne bolesti. Todore, da li možda znaš na koji način rade vakcine bazirane na informacionim RNK? Da bismo ovo razumeli, neophodno je da se podsjetimo osnova molekularne biologije ćelije. U centru priče, a i same ćelije, leže nasledne informacije, to jest genom, koje kod čoveka i nekih drugih organizama sačinjeno od molekula DNK. On se pod pažljivom kontrolom prepisuje i prevodi u informacionu RNK, to jest iRNK. Informaciona RNK zatim služi kao instrukcija za sintezu, to jest stvaranje proteina. Dakle, put prenosa genetičkih informacija u ćeliji jeste sledeći. Informacija se prenosi sa DNK na informacionu RNK, što se dalje prevodi u protein. Može se primetiti to da je informaciona RNK centralni molekul koji nastaje prepisivanjem DNK, a koji služi kao recept za nastanak novih proteina. Kada se u našem organizmu pojavi protein koji nije ljudskog porekla, naš organizam započinje imunski odgovor kako bi nas zaštitio od stranog proteina. Veoma zanimljivo otkriće. Vakcine su zaista veoma interesantne za istraživanje. Uz Todorovu pomoć i ovu misteriju smo rešili. Nadam se da je vama ova epizoda bila uzbudljiva koliko i meni. Vidimo se u narednoj epizodi. Do sledećeg viđenja. Pozdrav!